sam tebe, Dragana, da me varaš nisam znao. Da sam znao da si takva, ne bih ti ocu pare dao. Da sam znao da si takva, ne bih Mišu banke dao. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da vi slome. Pa će da ti bude žao kada sam uvijek pozajmio, rekao je odmah vraćam. Odat prođe 2-3 mjeseca, da je ovo loš sada shvaćam. Odat prođe 2-3 mjeseca, zato ti se ja obraćam. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da vi slome. Pa će da ti bude žao. Alo, je li Mišo doma? Ne, jes? A kad će biti doma, brate? Oli mu reći da se kad zva. Aj kad te molim, samo mu reci da mi se javi. Kada bi mi barem vratio moje sredstvo iz 3 rate, ne bi više ja dolazio da maltretiram te. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da ih slove. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam dao ocu tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da vi slome. Laj la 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 laj, laj la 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 laj la laj, laj la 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 laj laj. Vrati mene moje pare. Alo, da nije Mišo doma, brate? Može mu reći samo da se ga zva, da mi je treba nešto. Aj, dobro. Da mi vrati da mi pare služiš dižno. Ajde brš, ajde dobro vidjet ćeš. Jedino ja tebe, mene stižu policiju radi. Kako se ne može čuditi kad se što desi? Čuješ da ti velim, ne možete da se čudite slučajno. Ako izduši guman auto ili nešto slučajno. Samo to da ti rečem. Ajde brš.